Luna Đogani je odlučila da se maksimalno posveti svom izgledu u ovom periodu, budući da je malo zapostavila sebe zbog odgajanja deteta. Dugo nije bila zadovoljna oblikom svog nosa, pa se odlučila da krene od njega, a sada je korigovala i usne. Odlučila se za hijaluron i vrlo je zadovoljna rezultatom. Ovo nije prvi put da je radila usne, ali sada je to pun pogodak, bar tako kaže. Odradila je sve po svom ukusu. Nije preterala, ali izgleda neuporedivo lepše i ženstvenije. Podsjetimo, Luna Đogani je 2019. godine ugradila silikone u grudi, nešto ranije ove godine sredila nos, a sada je i popunila usta, jer, kako se kaže, već su malo splasla. Ona je u junu prošle godine postala mama devojčice koju su dali ime Mia i malo stavili na pauzu svoju karijeru.